Beyblade izvadi i borba na dobro sluti. Kad se taj metal vrti, sve je već jasno, za nas sad prekasno. Beyblade, Beyblade izvadi, Beyblade, Beyblade izvadi, svoj blade zavrti, svu moć pokaži, pobeda stiže kad nema predaje. Stižu gospodari, hajde Beyblade izvadi, sad u borbu ulazi. Beyblade, Beyblade izvadi, to je to, idemo zajedno. U prošloj epizodi Džinga i njegov tim putuju u Saharu da vide tim Pustinjski plamen u akciji. Pustinjski plamen je oduševljen što može da upozna čuvenog Džingu. Na putu do arene Džinga i drugari naleću na limuzinu iz koje neko izlazi. Pošto žure, ne obraćaju pažnju na osobu koja izlazi iz automobila. Kad stignu u arenu, iznenade se kad vide da je zvezda iz limuzine zapravo blader Julian Concern. On se sam upušta u meč protiv tima Pustinjski plamen. Dokazuje da je suviše jak za prvog protivnika Gasura, izbacujući njegov bej Severni krst van arene. Julian zatim izaziva oba preostala člana Pustinjskog plamena, Zitana i Karteja, na borbu. Zitan i Karte koriste specijalni udarac, Gavranov udar, protiv Julianovog rušitelja gravitacije. Međutim, njihov udarac nije dovoljan, a Julian im uzvraća tako što bej počinje da se okreće suprotno od kazaljke na satu. Borba je ubrzo završena, Julian odlazi kao pobednik, a Džinga razmišlja o neverovatnoj moći koju je upravo video. Rusija, zemlja zime. Strava! Ima još toga! Ovamo je i Irvas! Znači ukupno 9755. Šuma Irvas, šuma Irvas, šuma Irvas. Ovo se sve isto nastavlja u nedogled. Kada ćemo stići do arene na drugu rundu? Nemoj da daviš toliko, stižemo tamo sutra popodne. Dakle, do tada samo šuma Irvasi. Ljudi, želim da se borim u drugoj rundi. Želim ruski tim sad i ovde. Kako se beše zovu? Lopov, lama. Zovu se Lovuška. U pravu si, Tsubasa. Pitam se kakvi su njihovi bladeri. Koga je briga, kakvi god da su, samo neka stanu na crtu. Nemoj da si toliko samouveren. Ne smemo da zaboravimo da je svet prepun odličnih bladera o kojima ništa ne znamo. Kao onaj Julian iz Evropske unije. A evo i završnice. Julian Concern. Bej koji može da se vrti levo i desno bi trebalo da bude diskvalifikovan. To je pogrešno. Ja, Masamune, osvetit ću poraz naših drugara, tima Pustinjski plamen. Da bi to uradio, moramo prvo da prođemo drugu rundu. Samo se postaraj da pobediš. Tako je! U stvari, u vezi s tim ima nešto o čemu sam želeo da razgovaramo. Šta je bilo? U sledećoj borbi hoću da se neko od vas menja sa mnom. Šta? Želim šansu da se borim na svetskom prvenstvu, kapirate? Mislim da je najbolje ako se menjaš s njim, ha? Zašto sa mnom? On je tvoj saigrač, zar ne? Mislim, zar nije malo ružno prema njemu ako ti to ne uradiš? Da, tako je! U tom slučaju ti treba da se menjaš. Ni za 1.000.000 godina! Ti tvrdoglavi! Smirite se obojca, Džingici i Masamune. Šta ti kažeš, Tsubasa? U redu onda, razmislit ću o tome. Stvarno? Tako je! Tsubasa! Prekini, molim te! Molim te! Ja želim pobedu! Ja ću pobediti! To je bilo... Taj osjećaj je bio... Izgubio sam kontrolu. Ne smem to ponovo da dozvolim u borbi. Ne smem. Gde je Madoka? Otišla je da popije nešto. Tako je divno. Prelepo, zaista. Stvarno? Da, predivno. Tako lep laptop. Drago mi je što ti se sviđa, to je unikatni model, ručno napravljen. Izvini što sam onako naletao na tebe malo pre. Tako sam trapav. Ne, ja nisam pazila kuda idem. Ovo je zaista predivan dizajn. Titanijumsko kućište sa 2 dvostruka procesora, a ima i SSD. Tačno tako, Aleksej. Nikad nisam srela nekoga ko to razume kao ti. Jeste.
Alekse, rekao si da si naučnik, ali šta konkretno proučavaš? Ja istražujem stvari iz domena svemirskih nauka. Radim u svemirskom centru SK. Sjajno! To je jedna od najboljih institucija u Rusiji, to je divno! Alekse, mogu li da te pitam nešto? Ima li to veze s teorijom superstruna? Naravno, Einsteinova opšta teorija relativiteta je mogla sasvim precizno da opiše stvari u makrokosmosu, gde je gravitacija jača, ali u subatomskom svetu atoma i molekula opisivanje praćenja fenomena je postalo nemoguće, tako da... To je tako sjajno! Madoka! Šta vi radite ovde? Uplašili smo se da si se izgubila. Zato smo došli da te nađemo. Je li to zločin? Bilo bi gotovo nemoguće da se izgubim u vozu. Da, Ovo je moj prijatelj Aleksej. On zna gomilu stvari o mnogim stvarima. vi ste Madokino društvo u vozu. Rekla mi je da ste Bladeri. Znate, ja sam Aleksej. Pa, jako mi je drago što smo se upoznali. Da, i nama je drago. Drago mi je. Da, i meni. Samo jedno pitanje. O čemu ste tako bitnom pričali? Aleksej me učio o teoriji superstruna. Super strune. Da, u Einsteinovoj opštoj teoriji relativiteta je mogla sasvim precizno da opiše stvari. Frankenstein? Kažeš da ti je Frankenstein rođak? Nemojte da se povredite, momci, i ne prekidajte ga. Aleksej, molim te, nastavi. U redu. Teorija koja pokušava da pomiri dva sveta i makrokosmos i mikrokosmos je teorija superstruna. Pa sad mi je sve jasno. Izvolite. Boršči piroške! I to neke velike. Još jedna činija boršća. Ja ne mogu više. Ja želim da takmičenje konačno krene. Sve što mi je Aleksej rekao bilo je tako zanimljivo. Nadam se da ću ga videti sutra. Uđi. Da li si uspeo da prikupiš podatke o timu Gangan Galaxy kao što sam tražio od tebe? Ne, još ne. Imao si zadatak i nisi uspeo. To je vrlo razočaravajuće. I ti želiš da pobedimo, zar ne, Aleksej? Da, Ako želiš da pobediš i ostvariš svoj san, onda moraš da prikupiš podatke o japanskom timu. To je prečica do pobede. Bitno je da pobedimo na način na koji to uradimo. Ruža je ruža, čak i ako je crna. razumem. U ime ruske pobede prikupit ću sve podatke koji su nam potrebni. Ja se smrzavam. Ne mogu ovako da spavam. Hej! Pa to je moj ćebe! Ne mogu više da jedem. Uzeo. Znao sam. Ljudi, znači mi možemo da se utoplimo ovim. U redu. Zašto si morao opet da me probudiš? To je jednostavno džinga. Nova činija boršća. Nema više borša. U redu, buđenje. U redu, idemo. 3, 2, 1. Unapad! Orlu! Libra! Strajkeru! Pegaze! Unapad! Ništa ne pomaže u borbi protiv zime kao jedna dobra bej borba. Hej, ako ih sada sve pobedim, hoćeš da me pustiš da se borim protiv Rusa? Razmislit ću o tome. To! Hej, od kad su takve odluke na tebi? Meni je to u redu. A? To je zato što ja nikada neću izgubiti. Dobro. Ozbiljno se bori, Tsubasa. Neću biti srećen ako te tako lako pobedim. Izvini. Tsubasa, čini mi se kao da nisi svim srcem u borbi. Vanzemaljac! To je klinac u skafanderu. Izvinite što smo vas uplašili. To pokušava da kaže. Nova guma je stidljiv, tako da ne skida skafander sa glave kad je nervozan. Uz to tiho priča, tako da morate pažljivo da ga slušate da biste ga čuli. Samo jedno pitanje. Ko ste vi, ljudi? Nemojte tek tako da stojite tu. Spremite se za borbu. Lero, ti si tako cool. Lero, prekini. Smetaš ovim ljudima. Ćao, Aleksej. Opet se srećemo. Ovo dvoje su Nova Guma i Lera. Oni rade sa mnom na istraživanjima u svemirskom centru. Sad mi je jasno.
Inače, Madoka, mi koristimo bejove da bi nam pomogli u proučavanju svemira. Koristite bejove za proučavanje svemira? Da, Madoka, Zemlja, Sunčev sistem i galaksija se rotiraju. Ali zašto se rotiraju? Mislimo da se tajna kretanja krije u bejovima. Super! Zato ćemo se boriti protiv vas! Ako vam ne bi bio problem, da li možemo da se borimo protiv vas? Da, naravno, ko će prvi? Čekaj malo! A? Njih je 3, a nas 4. Šta ćemo da radimo? O, u pravu si. Ja neću da učestvujem. A? Tsubasa! Želim da odmorim orla do sutrašnjeg meča. Čini mi se da nešto s njim nije u redu. Misliš osim frizure? Dobro, dakle... Nova guma vam poručuje da je srećan što je prvi. Dobro, onda ću se ja boriti sada. Čekaj, nije fair, Džinga! Hajde da se dobro borimo. To je kameni orso. Čuvaj se njegovog napada. U redu, 3, 2, 1! u napad! Hajde da počnemo! Napred, Pegaze! Šta to radiš, Nova gumo? Šta? Izvinjavam se na ovoj neplaniranoj borbi. O, ma nema veze. Džinga i ostali uvek uživaju u borbi. Inače, Madoka, da li ti je onaj kompjuter pri ruci? Voleo bih da ga barem još jednom pogledam. Naravno, evo. Mnogo hvala. Hajde, Pegaze! Zvezdani napad! Ne smeš! Hoćeš da probudiš voz, šta ti je? O, u pravu si. Bez zezanja, Džinga, razmisli pre nego što nešto uradiš. Dobro, dobro, šta drugo onda? Smislit ćeš već nešto. Napred! On je jak. Rekao je da je izgubio cilj u životu, to je rekao, jel ti jasno? Tako je! Pa to smo očekivali. Bravo, Džinga. Prilično impresivno si se suprotstavio Novaguminoj moći. U redu, na mene je red. Ovo ću ja! Izgledaš kao da si spavao u tome Bladeru. Baš tako i jesam! I dalje ćemo se boriti. Ovog puta je kameni škorpion. On je odličan u odbrani, ali ne može da se odbrani od Ray Strikera. Ako misliš da možeš da me pobediš, izvoli. I hoću. 3, 2, 1! U napad! napad! Da, hajde! Tigrovo oko, Masamune! Zašto mu toliko treba? Aleksej, da li si dobro? A? Madoka, da li te zanima ona teorema da je brzina svetlosti nepromenljiva konstanta? Da, pričaj mi o tome. Pa, brzina svetlosti je... Slušaj, opet ovo dvoje. 792 458 metara u sekundi. Taj broj je potpuno isti bez obzira na uslove pod kojima se meri. Naprimjer, kada voz juri brzinom od 50 km na sat, ako sa tog voza pogledamo voz koji također juri tom brzinom, izgleda nam kao da voz juri brzinom od 100 km na sat. To nije isto u slučaju sa svetlošću. O, kako je to čudno. Još nije gotov. Strikeru, bljesak mača svetlosti! I sve je nestalo u velikom prasku. Samo da znaš da sam namerno izgubila. Da, kako da ne. Pa jeste tako. Pa dobro, izgleda da je na mene red. Hvala ti zbog ovoga. Madoka? Izvini, zaboravila sam da je kod tebe. Nema veze. Konačno je moj red. Molim te, polako sam. Ovo je moj bej, ljudi. Aleksejev bej je vuk, zar to nije super? Idemo! 3, 2, 1! u napad! Kako da napadnemo, a? Hajde da se zabavimo. O ne, izgleda da sam izgubio. Veoma si jak. Ti se šališ sa mnom, ha? Ovo je tako dosadno! Pa ovo je bilo zabavno. Hvala vam svima. Jedva čekam svetsko prvenstvo. Vidimo se tamo. Ti to zoveš borbom? Gomilo Beyblade amatera! Aleksej, čekaj! Pa dobili smo 3 za redom, to je dobro, zar ne? Apsolutno. Ače! Prehladio sam se.
Alekse, mogli smo tako lako da ih dobijemo. Ovo nije fair! Lera, nismo danas igrali da bismo dobili meč. Znam. Prikupili smo sve podatke i obavili zadatak. Inače, moramo da budemo sigurni da ćemo ih pobediti. To je jedina stvar koja je bitna našem timu. Tako ćemo. Ostvariti svoj san. Vidite, možete ga ostvariti ako želite. Ovako ste jedan korak bliže pobedi. I kakav je bio japanski tim? Tsubasa deluje kao da je u lošem stanju. Da pa, izgubio je u prvoj rundi. Mislim da ćemo ga lako pobediti. Masamune Kadoja mi također deluje kao neko koga ćemo lako savladati. Jasno. U tom slučaju jedini blader koji može da predstavlja neku opasnost je Jinga. On je šampion Battle Bladera. Sigurni smo da posjeduje veliku moć. Međutim, ne treba da se brinemo ni oko njega, zato što neće ni učestvovati u takmičenju. Kako to misliš? To prepustite meni. Dok god je pobeda naša, nije bitno koje metode koristim da bismo je ostvarili. Ruža bez latica je i dalje ruža. Alekse, A? misliš da je to u redu? Krađa protivnikovih podataka? Naravno da nije u redu. Ali mi imamo san, veliki san. San koji želimo da ostvarimo. San da odemo u svemir. Moramo da pobedimo na svetskom prvenstvu u Beybladingu na bilo koji način. Bez obzira kako to pogrešno izgledalo. Jedini način je da se vinemo u nebesa jeste da pobedimo druge timove. Tako je. Nova Guma kaže da si u pravu. Nešto lepo miriše. Zbogom, dragi Jinga. Moj plan je savršen. Jasno. Jinga ne može da se takmiči ako je u pogrešnom vozu, zar ne? Tako sam gladna. Idem nešto da uzmem iz restorana. Ače! Jinga! Šta? Masamune, zašto je on u onom drugom vozu i odakle mu onaj predivni hamburger? Hej, malo pre sam namirisala nešto prelepo. Ja ne osjećam ništa. Zato što si se prehladio pa ti je pun nos. Masamune! Tako sam se lepo najeo. Eno ga tamo, šta da radimo? Nemam pojma, on je hamburger napovan. Madoka, da li si kontaktirala svetsku organizaciju Beyblade? Da, rekli su da će probati da otkriju na koju stranu je otišao. Čoveče, ne mogu da verujem. Ni ja, ha? Izgleda da nemamo izbora nego da ja zauzmem njegovo mesto u meču. Deluješ mi srećnije nego što bi trebalo da budeš. Pa da, jesam. Mada sam i strašno zabrinut. Čekali smo vas, Gangan Galaxy. Ja sam Anton, menadžer ruskog tima, Lovuški, i želim vam dobrodošlicu. Ti si menadžer? Da, i bit ću vaš vodič kroz ovu nepoznatu zemlju. Ha? Nešto nije u redu. Šta ne, ništa. Zašto je Jinga ovde, a Masamune Kadoja nestao? Moram da ostanem pribran, malo promenim plan i sve će biti u redu. U redu? Gde su mi maniri? Dozvolite da vam pokažem stadion. Za mnom. Idemo, Madoka. Da. Dobro, ali želela sam da vidim Alekseja makar još jednom. Ajde, Madoka. Dolazim, Jinga.
Ovo je stadion. Wow! Dakle, ovo je arena za drugu rundu. Toliko je velika i sjajna da sam već spreman za borbu. Aću! O, Džingice, nazebao si. Ne brini za mene, u redu sam. Imamo još vremena pre borbe. Hoćete nešto toplo da pojedete? Nego šta? Ali pre toga... Dozvolite da vam predstavim sve članove tima Lovuška. Šta? Opet se srećemo, prijatelji. Aleksej! Oni su u stvari ruski tim. Pa zašto nam niste rekli? Ne, u stvari... Žao mi je, ovo je malo sibirsko iznenađenje za sve vas. Samo malo iznenađenje. Ali Aleksej, ne razumem. Gde sam ovo ja? Nove Brac maskarada lutke sa maskom i šminkom za tebe. Deksiko. Vašar novogodišnjih paketića. Gde idemo? U Beograd, u Sava centar. Kada? Od 10. do 30. decembra. Svakog dana od 10 do 20 časa. Zašto? Pa zato što će tamo deca moći sama sebi da naprave paketiće. Kako? Kako? Pa lako. Tu je sve. Igračke, knjige, slatki.